žene su tople. Dobar dan i dobrodošli u još jedan Blic žena studiju, emisiju koja se bavi vama, ženama koje žive tu među nama i temama koje se tiču svih nas. Danas ćete vidjeti kako smo promenili stil Nade Jeftić, prodavačice iz Beograda, a vodimo vas kasnije i u Novi Sad, gde se prave najukusniji sitni slavski kolači. Ostanite sa nama da vidite te priloge, ali pre toga u modnom žiriju pretresamo modnu scenu, razgovaramo sa pravim borcima za modnu umetnost i pričamo takođe i o tome da li češće spas tražimo kod psihologa ili kod astrologa. A isto tako, pitaću vas i koliko je teško jednoj ženi da izradi dobar odnos sa bivšim mužem. U gostima mi je jedna izuzetno šarmantna pevačica koja je u fokusu zbog svog prvog braka. Idemo sada pravo kod nje. E sad, to je Ana Sević. Dobar dan. Zdravo, Ana. Dobar dan. E sad, htela sam zapravo ti se zahvalim što si odvojila vreme pored svoje troje dece. Jel tako? Našla si vremena da dođeš ovde. Trebalo je prvo da povedeš i njih, jel tako? Jeste, malo je falilo da oni trčkaraju sada verovatno ovde po studiju i ovo bi bila jedna definitivno još posebnija emisija da su oni tu, ali ne bismo je snimili za tri dana i mislim da je bolje ovako. Da je bolje ovako. Mada ne bi bilo loše. Ali tvoja odluka je već kad pominjemo decu, znači imaš troje dece, da ih ne slikaš, da ih ne snimaš. Zašto si donela tu odluku? Pa pre svega, malo mi se ne sviđa u kom pravcu ide ovaj svet što se tiče društvenih mreža i uopšte te, da kažemo, veštačke inteligencije. I svakoga dana, mislim, ljudi koji prate to i koji su upućeni znaju da zaista sve i svašta se dešava. I ja generalno nisam neko ko je to ikada voleo. Lorena je, da kažem, i negde i eksponiranija bila kad je bila manja, zbog prirode našeg posla i zaista u tom trenutku iskreno nismo ni razmišljali o tome zato što su te društvene mreže bile tek u povoju i prosto nismo ni znali gde to sve može otići i odvesti. Ali kako sam vremenom postajala sve svesnija toga i uopšte toga da nema šta dete da traži u javnosti i iskreno mislim da nema potrebe da ljudi znaju kako moje dete izgleda ili naravno svako treba da radi onako kako on misli da treba, ali to je negde moja odluka, naravno i mog sadašnjeg partnera. Isto tako je odluka vezana za Lorenu da je maksimalno sklanjam od javnosti i to treba da bude njen izbor. Da li će, ona nije dužna da bude deo javnosti. To što smo mi odabrali put koji smo odabrali ne znači da će to biti njen put. Tako je. Ona naravno sa ovoliko godina ne može ni da zna da li nešto želi ili ne, ali kada bude došlo vreme za to, ona će biti ta koja će doneti odluku da li će ljudi nju znati ili neće i da li će želiti da bude deo javnosti ili ne. I toga se držim i što se tiče mlađe dece i zaista ne želim da uopšte eksponiram svoj privatni život i mislim da uspevam dobro to da držim tako je pod kontrolom i zaista se trudim da deca imaju svoju privatnost jer sam spoznala sam i druge strane, negativne strane. O tome sam htela isto da pričamo, ali sam htela pre toga da te pitam kao običnu mamu troje male dece, kako sve stižeš, kako uspevaš da sve to postigneš, ipak si javna ličnost i to traži od tebe i neke druge obaveze i sve ostalo. Ne mogu da kažem da sve stižem, ali stižem ono što je prioritet i što je glavno. Naravno, odabrala sam da ovoga puta budem po strani što se tiče javnosti i zaista i sa Senom i sa Simeonom sam maksimalno se sklonila u ilegalu, što nije bio slučaj kada sam rodila Lorenu. Nekako sam se odmah vratila na scenu, bukvalno radila sam emisiju do 8. meseca trudnoće i onda sam posle 2 meseca od porođaja se vratila na male ekrane i shvatila sam posle nekoliko godina, što kažu, kad sam malo sazrela, da ipak
Ako ne moraš, treba zaista da svaki sekund slobodnog vremena i uopšte svog vremena posvetiš deci, jer toliko brzo prolazi vreme da... I toliko brzo rastu, da. Jeste, bilo bi mi žao da sam bilo šta propustila i eto, donela sam tu odluku da ne radim i da se sklonim malo u ilegalu. E sad, pitala sam te to za decu, tendenciozno, zato što si tema... I u fokusu si pažnje medija sve ove godine, prvenstveno zbog svog prvog braka, a o tome ćemo posle kako si to uspela, kako ste zajedno uspeli da izradite neki lep odnos uprko svemu. Svi smo svedoci, pratili smo sve što se dešavalo i od Loreninog, koliko ima Lorena, 8 godina, ili tako? 9. Zanima me koliko ti smeta to što si nekada u žiži javnosti zbog toga. Ti si uvijek imala dobar odnos sa medijima, sama si TV lice i vodiš emisiju. Pa ja mogu slobodno da kažem da sam ja zaista uvijek imala dobar odnos sa medijima i da nisam uopšte osjetila tu negativnu medijsku stranu do tog trenutka kada smo nas dvoje obelodanili vezu. I nekako, ja sam već 3 godine bila uveliko na malim ekranima i kao voditelj Zvezda Granda i non stop sam bila u medijima i nikada nisam imala nijedno loše iskustvo do tog trenutka. Nekako ljudima to odgovaralo da uvek neko bude negativac. Uvek je neko morao biti negativac. Ne daj Bože da to bude, da bude sve pozitivno. Tako da ne mogu da kažem da mi nije smetalo, a ne mogu da kažem ni da mi je smetalo. Ja odlično znam ko sam i šta sam, moje najbliže okruženje, čije mi je mišljenje u stvari jedino i bitno, znaju šta je istina, šta nije. I onda se zaista nisam opterećivala tim nekim stvarima. Ja sam svesna da mediji rade svoj posao, da ljudi od toga žive i hrane svoju porodicu. Ali sa druge strane, postoje i te ružne strane, naravno, kada nemaju skrupula, apsolutno, ni mere, ni ti... poštovanja prema bilo, mislim na neke ružne, tužne u stvari trenutke kada su zaista prelazili granicu, ali svako neka radi onako kako misli. Mi nemamo zakon koji to reguliše i onda samim tim se te stvari dešavaju. A u poslednje vreme činjenica da si došla na Darkovu svadbu je izazvala veliku medijsku pažnju. Reklo bi se da je neobično da bivša žena dođe kod bivšeg muža, očigledno čime je to izazvalo toliko pažnje, da je to neka neobična stvar, da mi to ne radimo, da to naše žene ne rade. Šta misliš, zašto? Je li to može biti razlog tolike medijske pompe? Pa definitivno to i nekako svedoci smo toga i na moju veliku žalost, naravno, da je ljudima mnogo normalnije da su ljudi u lošem odnosu. I da ako se biju, svađaju, ponižavaju, da je to normalno, a ono što bi trebalo da bude normalno, da je potpuno nenormalno za pojedince. Ali moram da kažem, ono što je mene jako oduševilo, a to je da su tolike, stvarno moram da kažem, preko 1000 poruka sam dobila, gde su ljudi bili potpuno u fazonu blago tebi kakav odnos imaš sa bivšim mužem, blago tvom mužu bivšem što si tako postupila. I da su ljudi u stvari željni normalnog odnosa. Neko to ume da izgradi, neko ne ume. Sigurno da mnogi ljudi se vode nekim stvarima koje su rečene da nisu normalne, kojima je godina, verovatno je godinama, živimo u takvom okruženju da eto kao nešto nije normalno, a to je po mom mišljenju potpuno normalno i potpuno lepo, jer ja kada završim emotivno sa nekim, što kažu, ovo je stvarno tačno, mogu i na svadbi da ti igram. Što je i bilo. E sad, kad ste se vas dvoje upoznali, bili ste jako mladi, bili ste oboje veoma popularni, iz prijateljstva se rodila ljubav, iz ljubavi brak, dete, usledile su nesuglasice, nesporazumi, svađe, pa razvod. I nakon toga svega, vi ste danas u tim, kao što rekao smo, lepim odnosima. Kako je taj proces tekao pomirenja i shvatanja, sazrevanja, pretpostavljam? Pa mislim da je to odluka koju mora da donese bar jedan partner, u smislu u kom pravcu treba ići. Kao što ste rekli, mi smo počeli brak iz prijateljstva i kolegijalnosti. U stvari, mi smo se kroz posao i upoznali i tako smo provodili vreme, upoznavali se, ali definitivno kada su došle te neke ozbiljnije stvari,
jako brzo se videlo da to nije, ne ide u istom pravcu, da ne idemo u istom pravcu. I samim tim negde je bilo očigledno da tu nema šanse da to opstane. Ali ajde da se ne ulazimo u te neke privatne stvari i imamo partnere i on i ja danas i nema potrebe vraćati se na te stvari. Ali ono što je definitivno je to da ja kada sam donela odluku da se razvedem, uveliko sam emotivno, da kažeš, završila. Bila se udaljila se. Udaljila se, jednostavno tu je bilo jasno da nema povratka i takva odluka se i ne donosi preko noći. Moraš, što kažu, milion puta da prespavaš se tom odlukom da bi presekao i tako i bilo. A ja kada se to desi, apsolutno nema više povratka. Znači, kada donesem odluku, to je to. I što se meni tiče, ja sam od samog starta bila prijatelj u toj priči i mislim da je to ljudima jasno kroz sve nedaće kroz koje je prošao, a i lepe stvari kasnije, da sam se uvek trudila da budem, ne trudila, prosto sam bila deo toga jer sam tako osjećala i kada treba da budem podrška i u svakom, i u ružnom trenutku i u lepom trenutku, ja sam želala da budem tu jer znam da svakome treba podrška, a mi imamo i dete koje treba da, eto, zajedno, bilo bi lepo da učestvujemo zajedno u svemu tome. I uvek sam išla u tom pravcu. Mi zaista, od kad smo se rastali, zaista nismo imali ni jednu jedinu nesuglasicu. Kroz medije se provlačilo sve i svašta. Ja nikada nisam demantovala bilo što od toga, niti bih se bavila takvim stvarima. Kao što sam malo pre rekla, ja znam kako mediji funkcionišu i da bih napravila još veću pompu oko svega, da sam odgovorila na bilo šta ili da sam se pecala na te neke novinske priče. U stvari, ja ni ne živim takav život. Mene te priče apsolutno ne dotiču. Mi u našem direktnom odnosu zaista nismo imali ružne situacije. Znači, on je bio tu prisutan kada je on želeo i kada je to on donosio odluku i to je to. Na kraju krajeva, vaše dete je verovatno bilo najbitnije u svemu tome i da je to sve bilo za njeno dobro, da se to sve prevazi. Ja sam uvek i sve što sam radila upravo sa tom mišlju da ona mora biti na prvom mestu uvek i šta god se dešavalo. I kada sam dešavala, su se mnogi stvari u njegovom životu i ružne, ja sam se uvek trudila da je zaštitim od toga, da ona ne sazna za te stvari i da jednostavno ona nije dužna da bude deo svega toga. Da, to sam htjela da te pitam, jer mislim da je jako važna i ohrabrujuća stvar za sve žene koje prolaze sličnu stvar. Razvod nije lak, pogotovo nije lak kada si pod medijskom pažnjom, ali to nije laka stvar i nije lak proces, a pogotovo kad posle svega toga uspeš da izgradiš taj odnos, to je tim delom i važnije i lepše. A ja bih rekla što se tiče Darka i pored svega, jer on je ipak, priznaćemo, kontroverzna ličnost zbog svog ponašanja. I nekad to, razmišljala sam evo kao majka, kako to, to si negde delom i odgovorila, kako zaštititi ćerku od svega toga. I da li ste nekad ljutiš na njega? Evo, iskreno te pitam, to nije zadiranje u privatnost, ali recimo sve žene sigurno imaju takve situacije, pa je to u ime njih da te pitam. Pa ne mogu reći da se ljutim. Svako od nas živi život onako kako misli. Odgovara za svoje postupke. Da treba da živi. On bira svoj put. Ja sam odabrala odavno svoj put i jednostavno, kao što sam malo pre rekla na samom početku, jako brzo je bilo jasno da nam se putevi potpuno razmimoilaze. Ono što ja njemu ne mogu da prebacujem život kakav on živi, to je njegova stvar, apsolutno, ali ono što tražim je da učestvuje u Loreninom životu. U stvari, ne tražim ni to. Sve treba da radiš onako kako sam želiš i kako osjećaš. Ja nisam nikada bila neko ko je forsirao bilo šta i, kao što sam rekla već, on učestvuje u njenom životu onoliko koliko on misli da treba da učestvuje. I uvek je tako bilo od prvog dana. Ali bilo je teško zaštititi je ne u našoj kući, jer mi zaista televiziju ne gledamo, uopšte novine ne čitamo, niti se komentariše bilo šta i što se toga tiče, ona nikada ništa ne bi mogla da sazna. Naravno, hvala Bogu na podršci, recimo u vrtiću on kada je imao udes, vaspitačice iz vrtića su toliko bile divne i toliko su mi izašle u susret. Ja sam odmah otišla na razgovor sa njima gde sam ih zamolila da se potpuno potrude, jer mislim, cela Srbija je brujala o tome. To je jednostavno bilo neizbežno, ali one su se toliko potrudile da to do nje ne dođe i Lorena uopšte nije znala šta se njemu desilo. Saznala je tek kada je on izašao iz bolnice i kada je bio fizički
da kažeš u očima deteta koji ima 4 godine, da kada ga vidi da je on u njenim očima normalan i da ona ne može ni da zamisle šta se njemu desilo i kroz šta je on prošao. I taj period je bio jako težak zato što sam ja morala da balansiram, da u kući budem nasmejana i raspoložena pred njom, a stvarno je to bio jedan totalni pakao. Koliko god da mi nismo uveliko bili zajedno, ja sam bila već sa svojim suprugom i sve to. To je za mene jednostavno zaista, pre svega kao, ja stvarno njega gledam kao prijatelja. To je deo tvog života veliki, da. I neko kome, nikome ne bih poželala nešto tako, naravno, a pogotovo ne njemu. I to je bilo jako, jako teško. Jako teško, ali izborila sam se. Ja sam optimist. I uvek se odim time. To znamo, jeste. Uvek se nekako krasi taj osmehom. I osmehom kroz život i mislim da zato i privlačem tu neku dobru energiju, pozitivnu energiju, zato što imam takav stav i ako potonem, što se jako retko dešava, baš moraju da budu te neke tako strašne stvari, jako brzo se podignem jer samo govorim sebi sve će biti dobro i prođi će i uvek bude tako. Mislim da uvek kako zračiš, tako i privlačiš. To je uvek bilo kod mene i kad kaže neko to je nemoguće, ne postoji nemoguće. Sve je moguće, sve je moguće, samo da li ti to želiš. Moguće je da nađeš novu ljubav kao što si ti našla i koliko vidim cvetaš. I jako je lepo videti to da te i partner sadašnji, nova ljubav podržava i da zajedno zapravo gradite. Da nije on takav, ne bi ti mogla ni da napraviš takav odnos sa svojim bivšim mužem. Ne, apsolutno ne, ali to je opet... Ja kažem, uvek sam želala ljubav, uvek sam želala porodicu i hvala Bogu dobila sam sve ono što sam želala i kada nikada ljudi ne trebaju sebi da postavljaju granice i da kažu jao, šta ako se razvedem se i šta onda? Pa šta onda je samo ako ti kažeš šta onda i ako sam sebi kažeš ja nema šanse da budem srećan, pa sigurno nećeš biti srećan. Ja sam znala da ću naći čoveka koga zaslužujem i koga želim. Znala sam da ću zaista sve ono što želim ispuniti i to sam zaista i dobila. Mnogo ti hvala na iskrenosti, Ana. Nema na čemu. Hvala ti. A mi sad idemo na drugu temu, jednako zanimljivu. Hvala ti još jednom. Htela bih da vas pitam šta mislite, to ste čuli i u najavi, da li češće se obraćamo kada nam je teško i kad zagusti za pomoć psiholozima ili astrolozima? I u mojim danas gošćama, zapravo sa mojim današnjim gošćama, tražimo odgovor na to pitanje između ostalih pitanja. Željka Purjački, psiholog i psihoterapeut. Hvala što ste ovde, Željka. I Mina Manijero, astrolog. Hajde da vidimo, ako se slažete, da napravimo jednu kratku pauzu, da vidimo šta kažu naši gledaoci na pitanje gde traže pomoć, da li kod psihologa, astrologa ili možda kod duhovnika i to isto je čest odgovor. Tako da, evo, pogledamo prilog pa se vraćamo ponovo u studiju. Kad imaš probleme u životu, da li se obraćaš psihologu ili astrologu? Psihologu, i kad imam i kad nemam, bar jednom mesečno. A da li nekad ideš, da li si nekad otišla i kod astrologa? Da, ali ne bih preporučila nikome. Ne veruješ u astrologiju kao nauku ili? Je li to nauka uopšte? Ne znam, ali mislim da su totalne gluposti i besmislice. Kada imam probleme u životu, ne obraćam se ni psihologu, ni astrologu, zato što mislim, ne verujem u te neke stvari. Doduše, imam slučajeva da, ono, par mojih prijatelja, posećuju ih redovno i ono, imaju pozitivne iskustva, tako da ne mogu da kažem da ne radi, da ne pomaže, ali iskreno, pre bih se obratio prijatelju nego nekom astrologu ili nešto slično. A psihologu? Iskreno ne. Pre bih se posavetovao sa prijateljem nego sa nekim psihologom ili astrologom, zato što znam da, mislim, barem prijatelj me više pozna i bolje me pozna nego neki tamo čovjek. Pa iskreno jednom i drugom, zavisi kakva je vrsta problema. Ako je nešto ozbiljnije, psihologu, a ako mi je dosadno u životu, onda astrologu. Evo, videli smo šta kažu naši gledalci. Sad, pričali smo u međuvremenu o nekim konkretnim primerima, Mina, je li tako? Ja nekako mislim, to sam i rekla u uvodu, da su često ljudi skloni, i to ste i vi pomenuli, da
traže od astrologa konkretne odgovore na neka pitanja. Da li da se razvedem, da li da promenim posao, očekujući da će astrolog da im da definitivni odgovor na to. Jeste vi imali neka takva iskustva ili... Pa uvek su takva iskustva u smislu da ljudi dođu kod astrologa zato što očekuju brže rešenje, jasnije smernice i da se brže postave na svoje noge, jer znamo da psihologija, odnosno psihoterapija traje i ne znači da ćemo mi posle svake terapije dobiti smernice koje će nam dati apsolutnu jasnoću. I mislim da je suštinski razlika u tome što kod astrologa možemo da dobijemo prvi korak i neku zaokruženu sliku i jasnoću koju onda mi dublje otkrivamo šta to za nas znači, kako funkcionišemo sa tim, naravno kod psihologa i na psihoterapiji. Ali zanimljivo mi je zato što je baš pre neki dan došla jedna klijentkinja koja je postavila tipično pitanje za astrologa, a to je da li da kupim kuću na moru ili da kupim na nekom drugom mestu, mada mnogo više volim more, jao more, jao kako bi to bilo divno more. I opet kao gde da to bude, jer kao more je širok pojam. I kad sam, ja da mene ovako to pita moja drugarica, ja stvarno ne bih imala pojma, ja bih rekla pa ja volim Istru, meni je lepa Istra, u smislu nekog mog životnog iskustva. Ona je tražila tačnu lokaciju. Da, da, ona je tražila lokaciju. To je moja dugogodišnja klijentkinja sa kojom je, ono, već se znamo dosta dugo i onda ona sebi, tako joj je bilo interesantno da ima lokaciju. Međutim, pošto ja ne dajem odgovore iz svog ličnog iskustva i toga što je meni lepo, već iz natalne karte, odnosno tog jednog, te inteligencije, ali ljubavne inteligencije univerzuma, koja nam kroz kodove pokazuje šta je ono što nama razgali dušu. Šta je ono od čega... To je trebalo da i nađete, tako zapravo. Tako je, zapravo da. Ja to pokušavam da nađem, ali kako? Tako što uklapam sve te simbole, tako da odgovaraju svemu onome što ona suštinski voli. I kažem joj, ti u stvari mene ne pitaš gde da kupiš kuću. To nije pitanje zbog kojeg si ti došla. Ti si došla zato što želiš novi kvalitet života. Želiš novi nivo i novi kvalitet života. I sad ću da ti odgovorim na to pitanje po elementima. U smislu esencijalno. I onda smo stigli i do nekih lokacija, ali do lokacija koje odgovaraju svim tim kodovima, odnosno svemu tome. I tom osjećanju koje ona zapravo traži. Apsolutno. Da, da. Apsolutno. Celo i toj njenoj potrebi. Toj njenoj potrebi. A zapravo kada smo kod toga, psihologija i zapravo odlazak od psihoterapeuta uključuje i neke bolne elemente. Mislim, postoje neka pitanja psihologa ili psihijatara koji će vas zaboleti. Verujem da to nije lako svakome, je li tako, Željka? Tako je. Nekad mislim, moraš baš da podneseš neku žrtvu da bi ti bilo sutra, da bi izašao na kraj sa nekim teškim periodom. Tako je. Ljudi imaju tu ideju da kada odu kod psihologa očekuju da će uvek nakon tog razgovora otići ohrabreni. I to jeste nama cilj. Nama jeste cilj da uvek damo ideju, nadu, plan čoveku nakon razgovora, ali recimo u mojoj ličnoj istoriji u toku obuke za psihoterapeuta mi smo svi prolazili kroz svoje godinama, kroz svoje lične terapije i neke od najboljih seansi bile su za mene najteže, mojih ličnih. Znači gde sam ja odlazila sa tog terapijskog susreta sa mojim mentorom, vrlo uplašena, znajući da moram nešto da uradim što mi se uopšte ne radi. Tako da to ume da bude, a što je jako dobro za mene da uradim i da je sad došao trenutak i da imam sad snage da to uradim, ali to ne može me niko pripremiti na to da to bude sad tako lagano. Može mi dati nadu, može mi dati osjećanje da to ima smisla, to jako podiže hrabrost, ali da budem srećna i da budem potpuno opuštena, ne može uvek. Ne može odmah. Ne može uvek, da. A i uvek ne može, da, da, da. Tako je, tako da da. Nekada nije prijatno, ali uglavnom jeste. Uglavnom ljudi se osjećaju dobro nakon psihoterapije, zato što prosto, to smo baš Mina i ja pričale, kako obe dolazimo sa svojim klijentima do istog, samo različitim putevima. I mi zapravo ničemu ne učimo čoveka,
što on već nema neko svoje unutrašnje mudrosti. Pomožete mu da pronađe neke mehanizme u sebi. Upravo tako. Jer to onda i stvarno ima veću vrednost. Tako je. Nego da neko dođe i da ti gotovo rešenje. Mislim, to je instant rešenje. I da neko dođe i da ti da gotovo rešenje. Evo da ja kažem, evo, vidi, koliko imaš love, toliko je toliko. Budva je tvoja. Što to i osobi to znači? To je ta naša konsultacija može da traje 4 sekunde. Kao to, da li da se razvedem ili ne? Razvedi se. Sestro, Bog da te vidi. Ali suštinski, to nema nikakvu vrednost kao odgovor. Sve i da je najtačniji, najprecizniji odgovor. Ali kad čovek spozna sve, odnosno žena u našem slučaju, kad spozna svoju unutrašnju motivaciju i kad se njoj u nekom trenutku uzlupa srce, pa krene to uzbuđenje spram lepote života i kad se pokrene ta životna sila, pa onda žena može da pomeri planinu i onda znamo da je mnogo bolja i kao majka svojoj deci, da je mnogo bolja i kao supruga i velika podrška. I onda se to tako kao jedan talas širi dalje. Ali to nisu gotove rešenja. Znači, možemo da zaključimo da nema instant rešenja. Nema. Svakako, to znamo i to šaljamo kao poruku još jednom svim našim ženama koje nas gledaju. I da su psihologija i psihoterapija i astrologija komplementarne. Nema tu rata između te dve priče. Mnogo vam hvala Željka i Mina na gostovanju. Hvala i družimo se i dalje. Ovo su neiscrpne teme za sve nas žene. Hvala vam mnogo. E sad, se selimo u jednu potpuno drugu priču i drugačije savete. Hajde da vidimo, već ste čuli u najavi kako smo transformisali Nadu, našu čitateljku i gledateljku. Ona je prodavačica iz Beograda. Vidjet ćete, promjena je sjajna. Dobar dan, ja sam Neda Jevtić, imam 47 godina, dolazim iz Šapca, živim u Beogradu. Ne izlazim svako jutro iz kuće bez fena i četke. Došla sam da vidim šta ćete da mi uradite. Neda je došla sa poprilično sređenom kosom, korektno određenim pramenovima i bojom, tako da ovde nemamo nešto mnogo posla. Ono što ćemo raditi, prelićemo samo kosu da bismo joj dodali malo topliji ton, s obzirom da ona ima ten boje breska i svetle oči. Ovako svetla kosa sa hladnim tonom je nekako dovodi u jednu ravan. Nemamo nikakav ram oko lica koji će malo te oči da istakne. Tako da ćemo preliti kosu samo, nećemo raditi pramenovi ništa, samo ćemo je preliti i stonirati sa blagim tonom kajsije breskve, bež rozikasto za nijansu. I malo ćemo je doraditi sa šišanjem, podići ćemo ove stepene malo gore da dobijemo malo robustniji i vedriji, malo divlji izgled što ide uz nju. Gospođa Neda je u divnom stanju, ali uvek ima nešto što može se popraviti, tako da ja ću danas na njoj ipak da obratim malo pažnju na podočnjake. Malo su tamniji u uglovima, tako da ćemo koristiti neki color korekt umjesto samo običnog korektora. I ima malo teži kapak, pao je, tako da ćemo probati da ga ne opteretimo mnogo sa nekim tamnim senkama, nego ćemo ga korigovati jednom srednjom nijansom. A da bismo istakli boju oka, pošto je to nešto što je na njoj jako lepo, koristit ćemo neke bakarne tonove, svakako će biti ovako i u jesenjem fazonu, a plavo oko će ovako lepo da iskoči. Sve ostalo je u suštini jako dobro i trudit ćemo samo da ga istakne. Napokon, nova ja. Bilo mi je zadovoljstvo, uživala sam. Žene, prijavite se. Videli se da Nada izgleda fenomenalno, a sad idemo do mog, to je bio beauty team, da se razumemo, i svaka čast za naš beauty team, ali sad idemo dalje u naš modni kutak, u mom modnom timu danas. I veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim ove goste danas
i što su stigli da dođu. Neki su stigli iz Rovinja, imaju puno obaveza, pripremaju Fashion Week. I za njih jedna velika manifestacija o kojoj ćemo pričati. Velika mi je, kažem još jednom, čast što mi je u gostima Nenad Radujević, čovek koji je sinonim za modu u Srbiji, a i šire, moglo bi se reći. Veliki borac za modnu umetnost i sad, ja bih tu svašta još rekla, ali pričat ćemo o tome. I ono koliko si ti nešao zapravo, koliko je moda i osnivač modnog studija Klik, da ne zaboravimo to, ali zapravo to i koliko ti voliš taj posao i koliko je to identifikacija sa tvojim bićem i pokazuje to tvoje ime. Mislim, svi te znamo kao Nešu Klika. Mislim, nikoga ne predstavlja kao Nešu Radovića. Dobro, dobrodošao. Hvala ti što si ovde. Bolje vas našao. I Nevena Ivanović, jedna pripadnica mlađe generacije, jedna od najkreativnijih dizajnerki, sasvim sigurno, naše zemlje. Stojiš iza brenda Neo Design i mnogi autentični, kreativni projekti su iza tebe i pred tobom. Izložba transformacije u Muzeju primenjenih umetnosti je upravo završena i ti si bila i deo te priče. Jel možeš nešto više o tome da nam kažeš? Put do te izložbe nije bio tako brz i kratak kao što bi se možda činilo. Taj projekat započet je još, ja mislim, 2017. godine. Prvi pregovori sa prvom grupom dizajnera koja je trebala da objedini dizajnere slovenskih zemalja. I krenulo je sve iz Ljubljane, iz Slovenije i Foruma slovenskih kultura, udruženja koje je krenulo da skautuje i traži dizajnere po slovenskim zemljama. Ja sam bila u toj prvoj grupi od nas petoro. Dve ili tri godine kasnije se pridružila još jedna grupa od pet dizajnera i sada svi mi zajedno prvi put u nekom fizičkom prostoru predstavljamo svojih 10 kolekcija koje se sve bave slovenskim nasleđem, kulturnom baštinom, nematerijalnim ili materijalnim, zavisi kako je ko odabrao kroz svoj rad. I prvi put je sada to prikazano, a ja sam ponosna što je to upravo u beogradskoj publici. E sad, da se vratimo, samo da vam kažem, dragi gledatelji, da vidite kako izgleda čovek koji se bavi onim što voli, znači isto kao pre 30 godina, znači večiti dečak modne scene naše. Stvarno mislim da je to zato što radiš ono što voliš. Ja sam siguran. A stvarno, kažem večiti dečak zato što si ti počeo, vraćamo se na one turbulentne 90. Kako nekome padne na pamet da se u vreme ratova, kriza, one nenormalne inflacije i svega onoga kako smo živeli, kako mu padne na pamet da počne se bavi modom i da mu padne na pamet Beogradski Fashion Week? Pa moram da kažem da sam imao sreću da mi zapravo Klik je osnovno 91. godine, a mi smo se okupili zapravo još 90. godine sa nekom idejom da nešto radimo na polju mode i ideja je bila da se okupe svi moji prijatelji, poznanici iz tog vremena koji su radili različite stvari u umetnosti i kroz modu, tako da je to bila neka ideja i eto 91. smo uspeli da napravimo prvu reviju, tri nedelje pred onog blic rata u Sloveniji i šta se već krenulo da se posle toga dešava. Tako da smo mi bili obuzeti nekim velikim entuzijazmom i pozitivnom energijom, krenuli u taj posao, ne znajući u šta će nas sve te 90. uvući, ali moram da kažem da sam srećan što smo na taj način pregurali te 90. jer te najgore godine, 93. i 94. recimo, smo bili posvećeni našim muzejima, otkrivali smo neke stvari, bavili smo se Beogradom 20. i 30. godina prošlog veka, recimo. Tako da mnoge stvari smo radili mimo tog nekog ludila oko nas i to nas je negde spasilo da ostanemo normalni, a ipak smo razvijeli neki pionirski posao u to vreme, zapravo se niko nije bavio time. Tako je, apsolutno, se niko nije bavio, niti mu verovatno padao na pamet, osim Nenadu. Dobro, Nenad je bio samo... I ekipi. Da, predvodnik jedne vrlo talentovne ekipe, ljude koji su danas, moram da kažem, vodeći profesionalci u svojim profesijama i da je to meni posebno drago i važno da smo svi napredovali i da smo, evo, sada posle tih 30-ta godina i stalno smo priključili nove saradnike. Kao Nenad. I zato imamo stalno tu dobru ekipu i ono što je važno jeste da na Fashion Weeku se upravo predstavlja najkvalitetnija domaća moda, jer smatramo da je to prevashodno naš zadatak da guramo i da pokazujemo ljudima kako treba moda da se tretira. To je bio jedan stvarno lepši deo tih 90-ih, ali na lokalnom nivou, posle smo svedoci toga da se to i proširilo van granica naše zemlje, ali na globalnom nivou isto su 90-te bile u modnom smislu jako važne zbog pojave supermodela, Naomi Campbell, Cindy Crawford i tako dalje. One su ponovo sada aktuelne
zbog dokumentarca koji je snimljen. Ja bih sad vas zamolila da pogledamo neke od fotografija njihovih iz mladosti, ali i sada, da malo prokomentarišemo kroz njihove primere i modu 90-ih. Mislim da možemo... Pa ovo je ova poslednja naslovna strana, to je Vogue, američki Vogue, i zaista je važno da se podsjetimo tih sjajnih žena koje su obeležile jedno vreme i koje su u mnogome omogućile da se moda popularizuje na jedan, rekao bih, zaista poseban način. Mislim da se to vreme nikada neće ponoviti. I nekako sam ja emotivno vezan, zato što i Klik počinje upravo u to vreme. Evo, njih četiri iz nekih mlađih dana. Mislim da je ovo neki vrsaće. Linda, Cindy, Naomi i... Jeste, i Kristi, da, Kristi Tarlington. Meni što je važno jeste da taj razvoj modelinga kroz supermodele zapravo ima jednu posebnu priču koju danas možemo da analiziramo i kroz toga što su njih četiri potpuno, kao što vidite, potpuno različite, sa potpuno različitim harizmama. Nijedna od njih nije bila savršena. Ajde, za Naomi to možemo da kažemo na neki sad način, ali svaka je imala, hoću da kažem, neku svoju vrstu lepote, ali ona je svojim tim nekom harizmom i nekom personalitijem, da, su zapravo osvojile, da kažem, tržište i bile toliko popularne i toliko su radile i toliko toga su ostavile iza sebe. Evo i sada, sa ove poslednje revije, ja mislim da je ovo... Da, sa ove poslednje revije. I meni je drago što se, evo, i Linda koja je imala puno problema sa svojom i težinom i sa svojim... Posledicama estetske zahvata. Jeste, da se ona ohrabrila, da se pokaže u tom svetlu. I zaista ona, kao kraljica transformacije, tako smo je zvali tih 90-ih godina, je ipak bila smela da se i tako pokaže, što mislim da u ovom kontekstu novog vremena i tekako ima... I tekako je važno da se prenese i ta poruka. A poruka o ageizmu, evo, Cindy Crawford koja... Verovatno ne razmišlja više o tome da manekenka je treba da se pojavljuje. Bavi se svojom porodicom, njena deca su, moram da kažem, dobri modeli. Ali promocija upravo takvih vrednosti koje su vezane ipak za to neko starije vremena, mislim da je vrlo važno, pogotovo za mladu publiku. Apsolutno. Nevena, ti si rekla da tebe to nešto posebno ne dotiče, iskreno, supermodeli i to. Bila sam veoma mala kada se to dešavalo. Ali sad kad gledaš ove fotografije... Kako sam se učila modnu istoriju, prosto naišla sam naravno i na to, ali nikada me zapravo nisu fascinirali modeli koliko su me fascinirali komadi koje su one nosile. Tako da je to nešto što više pamtim i što je više uticalo na moj rad. Tako predivne žene koje baš zbog svog personalitija često inspirišu, kao neke muze, inspirišu dizajnere, postoje i u našem vremenu, samo što ovo prosto nije vreme supermodela. Sada su na njihovom tronu influenceri, možda neka druga vrsta popularnih žena. To je žena koja se bave nekim drugim poslom. Ja nekako nisam uhvatila taj talas ni na koji način i moj rad je okrenut nekim drugim stvarima i vrednostima koje su možda one sada zapravo promovišu i gde ta lepota ne dolazi s polja nikako, već iznutra, a odeća je nešto što može da je istakne, što može da pokaže tu autentičnost koja je zapravo najlepša kod svakog od nas. Jeste. I to je ono za čim zapravo svi žudimo, za autentičnošću, i nekako mislim da one jesu, uprkos tome što su bile modeli koji nose komade, bile su autentične i, što kaže, ne na drugačije. Ali moram da kažem jednu lepu priču. One su, prvo, supermodeli su zaslužni, recimo, za veliki uspon karijere Johna Galliana, koji je u to vreme bio mlad, nepoznati dizajner, ali bio nekako šik. I one su znale za to i upravo su one se pojavile na toj njegovoj prvoj reviji, koja je vinula njega u kreatorske visine. John Galliano postao to što je postao, pre svega zahvaljujući njima. I to je jedan od dokaza kako su one iskoristile svoju popularnost i pomogle jednom mladom, talentovnom dizajneru da postane zvezda. Da postane uspešan i zvezda. Da postane John Galliano. Apsolutno. Hvala vam puno, Nevena i Nenade. Bićemo i dalje tu da pratimo sve vaše uspehe i modne pobede. Ja vas pozivam samo da pratite Fashion Week, koji će biti prvo Fashion Week od 2. do 8. novembra i sigurno će biti prilike da ugostite još neke zanimljive ljude iz sveta mode. Svakako će program biti vrlo zanimljiv. Jedva čekamo i vidimo se na Fashion Week. Vidimo se. Hvala vam na gostovanju. A mi idemo dalje kad već pričamo o slavlju. Evo, znamo svi koliko nam se slavlja bliži. Slavo stiže u oktobru. I prilika je da se okupimo sa prijateljima i sa familijom. Ima li šta lepše od toga? Lepše sigurno
Lepšeg sigurno nema, ali slađeg definitivno ima, a to su sitni slavski kolači. I zbog toga se selimo u Novi Sad, u kuhinju Mama Bube, gde se spremaju starinski slavski kolači, kakve sigurno volite. Hajde pogledamo prilog iz Mama Bubine kuhinje. Danas pravimo sitne kolače. Sitni kolači su nešto što ovaj narod voli. Ja ne znam da li neko još voli toliko sitne kolače kao ljudi sa prostora Balkana. Imamo valjda najviše i najrazličitijih sitnih kolača na celom svetu. Na kraju smo se odlučili, pošto smo samo pričamo o tradiciji, držimo se starih recepata, da i kolači budu oni stari. Odabrali smo štanglice i orahe. Tri od ovih četiri kolača, čuveni petit four, ćemo napraviti baš starinske, a bajadere nam spadaju onako u malo manje stare, ali ipak tradicionalne. Bajadera se pravi na ovim prostorima, svi je pravi i svi je volimo, što je najvažnije. Mi ćemo sa ove naše četiri današnje vrste, koje smo rekli štanglice, započeti sa bajaderom. Najlakše se pravi od svih ovih kolača, ne peče se jedina, ali jedina ima procese hlađenja. Znači, nešto uradite pa hladite, mora da se hladi. Pa onda uradite drugi deo pa hladite. E, dok hladimo bajaderu, pravit ćemo ove druge kolače. Stavit ćemo vodu, stavit ćemo šećer. To treba samo da se istopi, malo ušpinuje. Pošto nam je puter sobne temperature, on će se lako istopiti. Treba soka od limuna. Sad ćemo podeliti u dve šerpe. Ovde ćemo dodati belu čokoladu, a ovde ćemo dodati crnu čokoladu. Polovinu keksa, drugu polovinu ovde i polovinu oraha. Kašiku limun soka ovde, jednu kašiku limuna ovde. Dodat ćemo mu vanilu. Lepo smo ih izravnali, belu malo lepše nego crnu. I sad ćemo da ih stavimo u frižider. Dok nam se bajadera hladi, napravit ćemo starinske štanglice od oraha. Za ovaj recept se pomešaju mleveni orasi, šećer, doda se dve kašike prezli. Ovo nije obavezno, ali je dobro, zato što su orasi jako masni i onda im prija malo nečeg da ih malo ublaži i pokupi tu masnoću. U sve ovo treba rendana kora limuna. U ovo ćemo dodati sad još samo jedno celo jaje i jedno žumance. Belance čuvamo tamo za od gore. Ovo sve se samo umeša, to jest umesi. Sad ćemo ga istresti na tepsiju, na papir za pečenje. E, ja sam zadovoljna. Sad treba da umutimo šne od ovog jednog belanceta i od prah šećera i limuna. Premažemo od gore da sečemo štanglice, ređamo na tepsiju i pečemo. Stavit ćemo belance u mikser, dodati mu malo soli. So će učvrstiti belance i stavite se muti. Kad se belance umuti, dodat ćemo šećer, premazati preko kolača i seći štanglice i peći. Tako da ćemo da uključimo rernu na 140 stepeni, da se greje, dok se mi ovde igramo sa sečenjem. Bajadera posle stajanja sat vremena u frižideru se malo stisla. Sada ćemo da
stavimo crnu dole, pa belu od gore i onda još malo da razvijemo, malo da je pritisnemo da se ti slojevi zalepe i da je vratimo na 2 sata u frižider da se skroz rashladi i onda ćemo da je zalivamo glazurom. Dok nam se u rerni suše štanglice od oraha i u frižideru uhladi bajadera, mi ćemo da započnemo pravljenje London štanglica. 150 grama masti, možete masti zameniti normalnom puterom, uvek. 4 žumanceta, šećer, mi smo sve razmerili unapred, pa će biti lakše. Stavit ćemo u mikser, da ga mikser dobro penasto umuti. Sada ćemo dodati brašno koje smo narendali malo korice limuna, jer jako lepo u London štangalama miriše i baš se lepo slaže sa pekmezom od kajsija. E, sad u rernu na 10 minuta. Dodat ćemo orahe i malo vanile. Idealno. Sad na to ide pekmez od kajsija prvo. I sad od gore ide šne. Sad u rernu na 180 stepeni, pola sata. Ostalo nam je za pripremu još samo kraljica štangle. Treba nam puter i šećer da se muti, pa onda mu se dodaju orasi i umućena belanca, pa se peče. Kraljica štangli ima bezbroj imena, ali najoriginalnije ime je štanglice kraljice Marije po kraljici Mariji Karađorđević. Umutit ćemo puter i šećer, pa kad se on penasto umuti, dodat ćemo orahe i umućena belanca. Imamo puno da mutimo u ovom kolaču. Puter nam se umutio, dodat ćemo brašno i orahe, da to mikser malo sjedini. Dodati belanca. Ovo je bio omiljeni kolač kraljice Marije Karađorđević. Kažu da ga je ona lično pravila za materice i zvala decu koja su bila bez roditeljskog staranja i bolesna od tuberkuloze u dvor na kolače. Sad ćemo samo izliti ovo testo. Stavit ćemo ga u rernu na 150 stepeni na 15 minuta. Prvi deo štanglica je gotov. Sad ćemo od gore premazati ovaj fil od žumanaca. Sad ćemo da ga vratimo u rernu na još 10 minuta. Napravit ćemo i treći deo štanglice. Standardni popareni orasi, to je skuvani orasi sa puterom. Tako da ćemo dodati mleko, uključiti plin da se ovo mleko skuva, onda dodati šećer i orahe i puter, malo vanile i sačekati da nam se onaj deo završi. Sada dodajemo puter. Kad se puter istopi, ovo ćemo preliti preko kolača. I sad ćemo još samo čiste orahe od gore staviti. Ostalo nam još samo da napravimo glazuru za bajaderu. Izmerili smo 200 g čokolade, 100 g putera, stavit ćemo na paru i otopiti i preliti bajadericu. Odmah dodam i puter. I sad će to da se greje lagano. Čokolada se skoro otopila i uskoro će nam i glazura biti spremna. E, evo kako to. Napravi smo
svih naših četiri vrste kolača. Kao što ste primetili, svi su od oraha i sve su štanglice. Tako smo ih i najavili da ćemo napraviti omaž orasima i štanglicama. E, da probamo kolačiće. Jej. Ćemo probati, Adero? Da. Posle će nam sve biti ovaj vrlo tankog ukusa, ajde. Eto, videli smo kakve kolače je spremila mama Buba, a nama su ti sitni kolači, evo neke bombice i štanglice, stigle iz Novog Sada. I dok mi degustiramo i sa gostima pričamo o slavljima koje nas čekaju, ja vam zakazujem naredni susret u subotu u 16:30. I tu vas čekaju mnoge lepe teme i zanimljive priče i, naravno, pravi savjeti za svaku ženu. Vidimo se sledeće subote u 16:30.